nie, Uniwersytet Elektroniczny Fakultet już uczestniczy na ovak budowie, gdzie Elektroniczny Fakultet ima dugogodišnju saradnju sa lokalnom samoupravom u Pirotu, sa Tiger Tiresom i mnogim ovdje subjektima u Pirotu, ali je ovo način da nekako formalizujemo tu saradnju, da jednostavno ispromovišemo to što generalno inače radimo, a kroz ovakve događaje ja očekujem i da ćemo tu saradnju i dalje unaprediti u jednostavnom interesu svih, pošto jednostavno i akademska zajednica i privreda i lokalna samouprava su tri stupa koje nose celu maltene lokalnu zajednicu i regionu, jednostavno treba se sarađivati na svim tim pitanjima da bismo unapredili dalje saradnju. Pa potrebno je raditi na svim segmentima, tu svim segmentima iz delatnosti elektronskog fakulteta. Najpre tu je što se tiče obrazovanja, mi tu očekujemo jednostavno neku vrstu feedbacka od privrede, koji profili kadrova su potrebni trenutno privredi kako bismo odgovorili tim nekim trenutnim izazovima privrede. S druge strane, mi kroz svoj naučni istraživački rad možemo pomoći u nekim specifičnim situacijama i projektima kako kompanijama privredite, tako lokalnoj samoupravi, što generalno inače radimo, ali kroz ovo ćemo naravno jačati tu saradnju.